Ovo je tako dobro. Mislim da će se Leji baš svidjeti. Mamice. Ne, šta je bilo? Da sam imala najgori dan u životu. Kako duži? Izvjetajte ti sve. Duša, vratila si se. Lako. My God. Šta je bilo? Hajde, dušo, polako, sve će biti u redu. Ispričaj nam se. Polako. Ja sam bila u onom filmima. U filmijama? Dušo. Pa to je baš lijepo. Da. I? I onda sam gledala njega cijelo čas i onda me nastavnik nešto pitao, ja sam nisam znala što me pitao i onda sam otrčala u WC i onda kad sam se vratila, zvonio je, uradila sam nešto i onda je tako prošao čas i onda je zvonilo do zvona i onda je došla Zoe i pitala i zezala me i sad će me svako zezati da sam u njega zaljubljena. Dušo, ne brini. Možemo da se te preselimo u drugu školu ako hoćeš. Stvarno? Ne, šalio sam se. Da, ne, ja to stvarno želim, stvarno to želim. Ali šta je sa tvojim drugarima? Pa da će biti u redu, viđat ćemo se i sve to. Okej, idem da rezervišem neku školu. Idi u svoj sob, da ti bude lakše. Jedva čekam. Sutra će mi valjda biti posljednji dan u onoj glupoj školi. Pitam se samo gde će mi mama naći školu. Će biti negdje blizu. Čak i ako nije blizu, oni će biti u redu. Zato, šta će biti? Moj laptop. Dobila sam poruku od... Poruku na Facebooku od Zoe. Ne, sam mi na Facebooku svi zezaju. Ne, jedva čekam da odem. Promijenit ću profil na Facebooku i ime na Facebooku. Ja sam da pitam mama da li je našla nešto. Auć. Mama, da li si dobro? Da, Dušo. Dušo. Mama! Sve okej. Auć. Sve dobro. Okej, mama, da li si našla nešto? Da, našla sam ti školu u Americi. U Americi? Kako bi izgledala škola u Americi? Prelepo, idem da se pakujem. Mislila sam da će biti malo tužno. I ja.
Kejla, budi spremna. Jako će mi nedostajati ovo mesto, ali to je tvoj dobro. Ne stvari. To je za tvoj dobro, Lea. Nemoj da ti ovo nedostaje, posjećivat ćeš ovo mesto. I svi ti još uvijek vole odavde, osim one Zoe glupače. I svi te vole i sve u redu. Ćeš u prelep hotel, sigurno. New message, new message, new message, new message. No poruku. Ne, to. Papi mi šalja. Auć. Papi mi šalja. Tužna sam zato što te je Zoe izvređala. Nadam se da se nećeš poseliti u drugu školu. Izvini, ali mama mi je rezervisala drugu školu. Posjećivat ću te svaki dan, obećavam. Poz. Send. 6 tužnih smajlija. Jako ćeš mi nedostajati. I ti meni. Send. A da, new message, new message, new message, new message, new message. Ouch. Popi. Tako mi je žao. 1 tužni smajli, 2, 3, 4, 5. Send. Vidimo se sledeće godine na raspustu. Da, možda i do tada. Send. Ovo ne smem da zaboravim. Moram s Popi svaki dan da se dopisujem.